Najpre da ti čestitam, ovo je tvoj prvi album, Akademski građanin. Ajde da nam prvo kažeš nešto više o samoj koncepciji albuma. Ti si kantautor. Da, uglavnom se time bavim poslednjih 10 godina. Ovo je nekako kao krunisana ta neka priča ulične svirke i svega toga. Znaš, tako da smo ga tako i napravili, takav je koncept da bez neke dodatne šminke, bez bilo čega, to ti je ulično plošarenje samo na CD-u. Bolje ili godi kada ona je pored, kad je tu sam izgorim ko u skotorskom more. Ima onih što se bolje, ali ja sam valjda stvoren da je vidim. Ti si upravo i primer da je sve moguće i da kvalitet uvek ispliva na površinu. Pazi, da ja nemam para od ovoga, ništa nije moguće. Znaš. Dobro, nema veze, ali si opet uspeo si da odeš korak dalje. Bio si ulični svirač i sada imaš svoj album Prvenac. Idem nekim putem, kao putujući plutam. Kako je izgledao taj put? Ajde da kažemo, je li bio težak ili možda ti si posrećilo? Znaš zašto je jedino težak? Zato što nekako kada se porediš sa svojim vršnjacima koji su izabrali neke kasvetnije poslove, onda ispadaš neko ko zaostaje za svima njima, znaš. Ali ako uzmeš u obzir da sam jednostavno postavljao temelj poslednjih 10 godina za svoju veliku vilu koju ću da imam jednog dana, onda sam u stvari možda čak i u prednosti. Uzori su ti od Bob Dylana preko Tom Waitsa. Bilo koji pesnik koji je zaglavio u muzici. Dobro, pa uz njih u muziku si rastao, pretpostavljam. Uglavnom, pazi, nije, ja sam odrastao kao i većina drugih klinaca ovde mog godišta uz Željka Samrđića i Tošta Preskog i ostale te stvari. Ali sam nekako nekom prilikom ispao tu Crna ovca i nije mi se više slušalo to, pa sam se prebacio na Dorse, posle toga Dylana, Waitsa i sve te ostale. Kako uspevaš da uskladiš ritam sviranja i ritam pevanja? Kako si našao svoj ritam? Ne razmišljam o tome. Svirao sam na ulici, mnogo sam svirao na ulici. Znaš, meni je to bilo kao u početku način da zaradim za pivo kada izađem sa društvom, a onda sam posle toga ukapirao da zaista ima nešto u tome i da sam uspio da nađem neki svoj glas, kako da se derem, kako da šapućem sve to. I ako ga dovoljno dugo radiš, ne razmišljaš o gitari uopšte, znaš, nego ti dođe prirodno. Da mi se namesti mesto. Čim sam ovde na promociji, znači da mi se dopalo, jer ću, dakle, naravno večeras govoriti. Prosto je u pitanju jedan veoma sveden izraz, a pametan, duhovit, sa stavom, na neki način me podsjetio na muziku u izvremena akustike ranih 70-ih godina, ali sa tekstovima koji pripadaju ovim vremenima, sa problemima ovih vremena, sa ponekom psovkom, što savršeno leži uz njegov način. I prosto mi je izgledalo, kad sam slušao album, neko poređenje sa njima kao slikari na ivici. Ostado bez da li je problem u nonšalatnom stavu, ostado bez Adam. Evo i sada sviram ovde, sutra da mi organizuju svirku u Domu omladine ovde, ja ću preko sutra svakako da izađem na ulicu ovam. Znaš, zato što su to... Šta ti je ta ulica dala? Direktan kontakt sa publikom, da mi neko dođe i da mi tačno kaže šta mu smeta u pesmi, šta mu se sviđa u pesmi, znaš, i na taju krajeva da mu ja kažem, baš me briga, znaš ti pravo, znaš ti pa sviđa ti se, ne sviđa ti se, ja ga pišem zbog sebe.